Nekada se u samom postupku vantelesne oplodnje, nakon dogovora partnera sa ginekologom i embriologom, pri embriotransferu vrati više od jednog embriona. I tu započinje priča o višeplodnoj trudnoći, najčešće blizanačkoj, a ponekad i trojkama. Danas imamo jednu kontrolu naše trudnice, Marice Andreje, koja ima ono što većina žena uopšte mi doživljamo kao, da kažem, najidealniji ishod postupka vantelesne oplodnje, a to je da nam iz prvog postupka uspe i da odmah zatrudni sa blizancima i to sa najverovatnijim kombinacijom dečaka i devojčice. To je ono što većina žena kad dođe traži. Doduše, to je ono što većina ginekologa ne voli da vidi odmah, pošto mi ipak uvek insistiramo na tome da je jedna po jedna beba najbolji. Mi se nekako iskreno, iako se jako obradujemo kad vidimo i blizanačku trudnoću, ipak smo svesni da zbog svih izazova jednoplodna trudnoća je uvek najbezbednija i po majku i po decu, ali uz redovne blagovremene kontrole i blizanačke trudnoće se danas jako lepo, da kažem, iznose i u većini slučajeva dobijemo finu, zdravu, da kažem, terminsku decu koje neće imati nikakvih dodatnih zdravstvenih izazova i to je ishod koji nam je ipak prihvatljiviji. Andrejina trudnoća je započela vantelesnom oplodnjom i samo to je razlikuje od druge trudnoće. Isti savjeti su za sve trudnice. Naravno, u vođenju trudnoće, pored svih novih, da kažemo, visokotehnološki naprednih stvari, kvalitetnih ultrazvučnih pregleda koje danas imamo, ne smemo pre svega zaboraviti da je Andreja sada u nečemu što se oduvek poznaje kao drugo stanje, da se brojne fiziološke promjene u njenom organizmu odigravaju i da mi pre svega treba da pratimo nju, njeno zdravlje, kako se ona osjeća, kako napreduje u nekim osnovnim parametrima trudnoće koje gledamo, to da li je adekvatno, da kažem, dobitak telesne mase. Jer to isto još jedna napomena da uvek želimo ovako da vidimo vitku trudnicu koja samo osim stomačića koji raste, nikakve druge dobitka telesne težine nema, zato što nam je to jedan od najvećih rizika koja nam povećava na koji možemo da utičemo. I zato kod svih trudnica insistiramo od samog početka trudnoće na jednom opreznoj i kvalitetnoj ishrani, znači da ne sluša uglavnom svekrve koje kažu moraš sada da jedeš za dvoje i za troje, nego da se ipak držimo jedne blage, umerene, redovne ishrane, da pratimo njeno stanje, stanje njenog krvnog pritiska, blagovremeno laboratorijske analize, kontrolu šećera u krvi, kontrolu krvne slike i da, znači, uvek ne smetnemo s uma da pre svega treba da pratimo jedno zdravstveno stanje trudnice i buduće mame. Redovne ginekološke kontrole su veoma važne tokom trudnoće. Pored toga, svakako ono čime se naše trudnice uvek raduju, to su i redovne kontrole kada pratimo i ultrazvučno stanje dece, odnosno deteta, ukoliko je jednoplodna trudnoća u pitanju, gde pored redovnih praćenja kondicije ploda, da li je beba u dobroj kondiciji, da li ona unutra lepo napreduje, da li lepo raste, uvek se trudimo i da detaljno, što mi kažemo morfološki, izanaliziramo bebu od glave do pete i da također utvrdimo da tu sve lepo napreduje. Tako da, pošto smo pogledali analize Andrejine i videli da je sve dobro, imamo naravno par očekivanih već sada stvari, a to su malo razvoj anemije, da gvožđe se polako troši, bebe ipak zahtevaju i one, da kažemo, onako rastu pa rastu, jer uvek je pravilo zato i kažemo da se žene nikad ne brinu ako ne unose dovoljno, da kažem, supstancije, ako ne napreduju previšno telesno masi, beba će uvek uzeti od mame ono što je treba. To kreće od stomaka i svi iskusni roditelji kažu da to traje i ceo život. Tako da, što se toga tiče, kod Andreje smo sad malo isto zabeležili pad nivoa gvožđa u krvi, malko da ih hemoglobin pada, znači jednu blagu anemiju koja je uvek očekivana u trudnoći i sad ćemo to malko isto da korigujemo dodatkom određenih suplemenata. Osim kliničkog pregleda, pregleda laboratorijskih analiza, ultrazvučni pregled ploda je deo pregleda. Prvi blizanac desno, prednjači glavicom. Ultrazvučni pregled započinje pregledom od glave do pete, odnosno pregledom i merenjima veličine lobanje i svih moždanih struktura u njoj. Dalje idemo analiza lica, gde vidimo lepo donji segment lica, jednu lepu pravilnu usnu i gornju i donju i nosić. Potom se gledaju gornji ekstremiteti, šake, podlaktica, nadlaktica, kako napreduje rast kostiju i njihov međusobni odnos. A potom se prelazi na grudni koš, veličina, oblik, način rasta i sve do malog ali važnog srca,
gde se naročita pažnja obraća na veličinu, odnos, struktura srca, ali i velikih krvnih sudova i sve ono što se očekuje za ovaj uzrast ploda. Bešika pravilno viđena, 3 krvna suda pupčanika. Strpljivo uočavanje i merenje organa u stomaku, koji su samo veličinom mali, od sistema za varenje do urogenitalnog sistema. Da vidi da ovde između nogu nešto prominira. Butna kost. Pregled se nastavlja uočavanjem kosti u nogu do svakako samih stopala koji se slikaju za uspomenu. Potkolenice, obe pravilne, uredne, razvoj kostiju, dobar tibija. Svakako da se ne zaboravlja posteljice i njen položaj i krvni sudovi. Za kraj pregleda prve bebe, gde smo još jednom proverili od glave do pete da se svi organski sistemi pravilno razvijaju, da je dinamika rasta uredna, vidimo da je beba 23 plus 3 gestacijske nedelje starosti po posljednjoj menstruaciji 24 plus 2, znači to je jedno uredno, fino, da kažem još malko naprednije dete. Ultrazvučni pregled drugog blizanca, u ovom slučaju bliznakinje, se obavlja na isti način, sa istom pažnjom, uz precizna merenja, a sve u cilju da se utvrdi zdrav rast i razvoj ploda. Mislim da smo jako zadovoljni tokom jedne i druge bebe i još jednom, da kažem, njihovim razvojem. 23 plus 3, 23 plus 5, 657 grama. Znači, to je uvek ono što kod blizanačkih trudnoća jedan od rizika je da, doduše, to je više u jednoplodnim. Ovde nam je, naravno, čim imamo opciju da imamo i muški i ženski plod, reč o toj takozvanoj dvojajčanoj blizanačkoj trudnoći. Kakve najčešće jesu iz postupaka vantelesne oplodnje. Da li će se blizanačka trudnoća završiti prirodnim porođajem ili carskim rezom, bit će odluka koju će doneti ginekolog u konsultaciji sa trudnicom i uvek zavisi od mnogo faktora.